molim te, uđite, ja se vraćam sa patima. Jesi vidjela onog tipa? Isto ono što mu u sanju. Pa su se oni smugali? Pozitno. Šta će da se stoli tamo? Pravi se luda. Ok, sanje, sanje. Oh.
išla ja na stanicu. I vidjela ja mladića. Jadan siroma mladić. U redu. Možete li mi reći kako izgledao? Kako je izgledao? Pa bio visok, prljave kose, jadan. To je gelo. Ti ne čutiš? Siromašak, prljave kose, crne, sletljene, nema mate. Pa mene našao da krade! Ima on roditelja. Ima. Da li mi ne da pozdravi roditelji? U redu. Da li ste nam svi mogli snoka? Pa da pređemo dalje. Imate li još nešto što nam niste rekli? Da, pa bio pokidan. Pokidane pantalone, kratke jakne, nema roditelja ko da mu kupi. Pa ima roditelja. Da li vi njega poznajete? Mi? Ne. E, sad ćemo da pređemo na vas. Molim vas ime. Sara Matić. U redu. Mogu da padim. Nemam da ne možemo. Vi ste pokrili školu? Tehnička. Pa vidi se. Šta bi vam se dala na to najbolji kraj? Ja znam. Ne znam. U redu. Ime vaše? Vanessa. Dobro. I vi ste pokrili školu? Pa sa mnom uradili. Pa dobro. E da nije li odbrizo mačor jezik? Ne. Eko kaže nešto samo. Zna. Braćo Sanje. Pa ona imamo frajera, ako se to računa. To se ne računa. Vaše braćo Sanje. Ništa. I vi ste. U redu. Možete li da nam kažete šta ste mi videli i otko ste se vi tamo da? Pojiš od treninga. Da, i ja sam vidjela, čula sam da ova ženica ovdje brije. Ma da će ja sam ženicu! I dobra gospođa. I okrešta ovdje. Frajer. Okrenula sam se i vidjela svakru. Svakru, gledaj. Svakru se. Jeste primetili samo patike. Najviše. U konačno se ovdje nešto dešava, što se mrtvo, konačno neka akcija pomala. Molim vas, recite mi njegov opis. Da li ste vidjeli nešto na njegovom licu ili? Ima minđuš. Da, minđušu. Pa to. I u nosu nosu. Pa ne. U redu. Idemo dalje. Gospođo, recite mi svoje ime. Emilija. Da. U redu. Vi, braćo Sanje vaše... Ne znam, je to potrebno. Naravno, veoma je potrebno da je. Ali, da li ima? Za istragu. Nika. Nika. Molim. Rekla sam. Molim se ponovite. Razvedena, kako nam je povazno. Zanimanje, znači... Profesor, jeste, da. Profesor. Gimnak. Da, lak. Šta ste vidjeli? Oni, to što sam ja mi na to bilo, sve zbrao. Ja sam na tom matiču zabrzila tri tačke. Prva tačka je to da je on hoštetar, mislim, to je činjenica. Druga tačka je to da on u svom životu nijednu knjigu nije pročitao, a treća tačka je to da je bio strašno. Strašno. Ne, ja sam bez teksta ostala, gospodine. Da možda ne znate, da ga možda od nekog gledate, da bi išao u vašu školu.
Gospodin vam je veoma oštro oko i to što moja pedagogica sigurno zapamti, a to da sam ga jednom bila možda da sam za ličnu ugrodu, gospodine. On u mojoj školi nije mogući. A jedino što me zanima jeste ko su njegovi roditelji. To je mene baš što zanima, ko su ti podli ljudi koji nisu umeli da raspitaju svoju decu. I molim vas, pogledaj da vam žlamadu. Pogledaj, ti strašno. Strašno. I ovo je žensko. Strašno. Prljavo je, ne uči, štrokavo, strašno. I ovo će jednog dana da bude majka. Ali, zato sam ja svoj razred uzela na pravi. Ja njima na početku godine postavim dva. Prvi uslov je to, ili ćeš učiti, ili si pozdravljati. 98% njih je veliki učenik, naravno. Od 29 učenika u mom razredu, 18 Treberi! Ti ne ćutiš i za početak ti treba da naučiš da ćutiš dok stari priča, bez obraznih cena. Ti se sramota, gospodine, sramota. Ma, izlazi napolje, izlazi odmah. Znam, ne bilo tu, kažu se, sprdaš sa ovom gospodom ovdje. Svi. I to ono što me zanima, ako nastaje njegove roditelje, odmah kažete, odmah. Možda nema roditelje. Ima on roditelje. Pa da li vi njega poznaje? Vi? Ne. U redu. Prećemo dalje. Gospođo, recite nam svoje ime. Ja. Ne. Gospođo, pored vas. Ja? Da, vas. Danijela Aleksić. U redu, živite u Somboru? Da, kažemo se. Vi ste popunili zanimanje. Znate, moj muž drži kafić, sport kafe, na glavne ulici. To je sport kafe! To je ono što je ono što je čisto posla. Ja sam isto čula. Izvinite, gospođe, da to možda nije nešto na moj račun. Nemojte vi mog muža da prozivate, to je sasvim pristojan kafić. Čula sam nešto, nešto o tom kafiću. Da, da, da. U redu, šta ste vi pozanimali? Pa, moj muž drži kafić. Posao, koju radnju vršite? Znate, moj dan je izuzetno popunjen. Čak nekad vodim raspored za dnevni, a ponekad i nedeljni. Znači, u kući ste? Da, u kući ste. Znači, to je domaćica. Znači, evo. Recite nam, molim vas, šta ste vi videli? Gospodine, to je jedan veliki šok. A to što sam ja videla, to se ne ponavlja u životu, to je nevjerovatno. Ja sam posle 5 godina ponovno ušla u autobusku stanicu i zaprepatila sam se, verujte mi. Zaista sam bila primorana pošto je moj džip stao, ja se zaista ne razumem automobile, mislim. Morala sam da odem na stanicu, ali imat ću malo se morati s ovoga definitivno. Naša komunalna služba, to ne obavlja posao kako treba, to je sve. Da, da, to redovno. I još se bune ako ne da na danu ranije. Strašno. I a to što je prljavo svuda okolo, to nikog ne zanima. I mi stojimo, naravno, po običaju vozači kasne, autobus, da. A vlade primaju redovno, da. I mi stojimo, stojimo i gospođa da nam počne da vrišti, drama, mi se okrećemo, neki magu, prljave kose. Kao da šampon i nikad u životu mi vidimo. Ubacila, pogarat nešto znači. Ugotovo. I mi stojimo i gospodin osmi tašno, gospodin počne da vrišti, verite mi gospodin da je meni to neko uradio i ja bih vrištala, možda i duplo više od vas. To, moja torba, kreditne kartice, čekovi, šminka, telefon, ja stvarno ne znam šta bih ja uradila da to neko uzeo. U današnje vreme, gospodine, čovjek ne može da izađe siguran na ulicu da ga neko krade. Kako je svako da vas? Svako je, a policije nigde. Nije samo kad treba da se napadni kazna za parkiranje auta i tako, eto to. Ne,
da. Ne znam samo šta bi ja rada da meni neko ote moje kontrolne i knjige, mislim. Žeći, možete li nam kažete kako je taj mladić izgledao? Gospodine poznajte, da vam svega za mene. Bio je visok, crne prljave kose i ogromni. Veoma pokida. Nimalo da ti se ne pokida. Svi u trenu. Ti ja čutiš, prekini. Prekini. Možemo da pričamo dalje. Gospodju! Gospodjice! Da. Možete li da mi kažete vaše ime? Jovana. Prezime? Me. Mati. U redu. Jovan Matić. Vi ste popunili bračni stan? Što? Bračni stan mi ste popunili. Pako! Gospodine, trudnu ženu ste našli da napadate. Sram vas bilo. Vidim, vi niste trudni. Sram da vas napadate. A i sve da. Sad ćemo vas napadati. Ime? Slađana Babović. Vi ste popunili zanimanje. Domaćica, i to ona prava, ne kao neke ovde koje ne znaju ni supu same da skuvaju. Gospodin, supa nije sve u životu. Pa da, muž vas mora voditi na ručak. To je lepo kad muž svoju ženu izvede na ručak. Pa što je lepo? Pa mene moj muž nikad nije vodio na ručak. Da, baš je to. Mene nijedan muž nije vodio. Pa ja sam se vraćala sa pijace, evo, vraćala sam se sa pijace i sad sam povezala jer baka prodaje šargarepu na pijaci i meni je gospodin prodao za 25 dinara, a baka prodaje za 20 dinara. Zamislite vi, gospodin, sve je to ista banda i vi njih ne hvatate, nego vi sad sedite tu, strano bilo. Meni nije jasno zašto gospodin u današnje vreme kupuje na pijaci, kad ja to sve mogu da kupim u supermarketu koja je izuzetno čista. Hvala, gospođo, supermarket, ja isključila svaki tržište. I ja, gospodine, šaljem sinu u Beograd koji studira, gospodine. A šta studira, gospodine, vaš sin? Pa studira, znate, studira u Beogradu stočarstvo, pa. Zar je to gospodine današnje daje, gospodine? U Beogradu medicinu, bravo, ono stočarstvo. Pa i to je nešto, gospođo. Dobro. Ne. Prijeđu, molim vas sve, šta ste vi videli, slučajno, na stanici? Pa ja vam kažem, vraćala sam se sa pijace i vi mene uporno pitate šta sam ja videla. Pa vraćala sam se sa pijace sa punim fegerom, mogao je meni feger da odme, šta bi ja onda? Rekite mi, gospođa je vrištala, ne? Jeste, vrištala, ja bi vrištala da mi odde. I možete li da nam kažete kako je izgledao? Pa znate, mladić je bio... Visok. Visok je bio. Prljav je bio. Sladak. Malo niži. Malo niži. Pa malo niži je bio. Visok malo niži. Pa tu ne. Tu ne. Da. Crnu kosu. Više kosu. Pa više kosu. Pa tu ne. Nešto ne smeđe. To je se farba. Tu ne. Ja sam među zapamtila da je kosu. Jeste, bila je posta prljava. Znači, mnogo je posta crno plava i crljava. U redu. To bi bilo sve. Molim vas, da ponovo pokušamo s vama. Vi ste popunili bračno stanje. Da možete da mi kažete? Ostavio. U takvom stanju. Pa koga? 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 Pa
devojko, evo što ste muško, još ste i jasno. Tišina! Molim vas! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sad ste našli da nas brojite. 9, na mene jedno. To bi to izdrži. I to još žene. Celi svi živci tu treba. A očite kažete da su vam živci oslabili? Naravno. Šta da kažemo? Da treba da završim u ludnici na psihijatri. Možda mene čurlije tamo. A šta ja treba da kažem? Sve. A šta ja treba da kažem? Možete li da mi kažete vašu Milijana umetničko ime? A pravo ime? Pravo ime. Moram reći. Možete. Posita. Posita. Ali svi ne kada ja sve ne mogu da nađem. Znato! Piši! Posiha piši! Odakle si vi? Pa znate, ja ne živim uvek na istom mjestu. Ja sam glumica, znate. I često se sedim zbog raznih snimanja i držanja predstava. Pa to mislim da u nekoj seriji? Pojavljivala sam se u taj. Bolji život? Ne, ne, ne. Gore, dobro. Treći ljudi. Ne. Pa u kojoj onda? Pa možete nam reći o kojim? Sad sam na audiciju za film, pa onda... Pa ne, koji film? Pa koji film? Pa ne znam da se dobiti ulogu, ne bi da vam otkrivam radije mi dobro. Pa da bi ošte glumite onda. Pa, u pozorište. Moras, imate li neko mesto boravka? Pa delimično u Parizu, Novi Sad. Destinacija Pariz, Novi Sad. Moja torbica. Šta je bilo u torbici? To je ono što
krenula na pijacu da kupim ručak deci. Pile sam, nisam sad kupila. 200 dinara sam... Pa gospođo, nemojte da nas zasmijate. Ko još u današnju neću mi da sa 200 dinara kupila? Jer... Nema svaki sreću da... Da ne šta kruši. A nema svaku sreću da... Da muš vodi u restoran. Jeste. Jedna pizza je za 200 dinara. Da 10 pizza napravim za 200 dinara. Baš je bila... Ro. Teza! Ja mu volim! Teza! Pa gospodin, vam je verovatno teza! Pa znamo ste li 200 dinara proteze! Misli stvarno! Ako nećete da mi pomognete! Izvolite, vrata su stanu, meni ne treba je tako tako! Kako je oštala ta proteza, kada je tako drago? Kredica ložila! Zaista da je kredica? Da. U Vojvodinskoj banci! Ja, strašno je kod ljubara bila. Otisci, ja strašno, bolje da vam ne pričam. A moram još ići i u svatove. A možete li vi meni da kažete kako je on izgledao? Ajoj, žitrok, prljav, pocipaju pantalone. Užasno, jednom rečiju. Pile nisam kupila. Da, pile nisam kupila, nažalost. Kako već se ručka, gospodine, malo da požurimo kasnije na ručak. Moja udobu ti je me otišla. Pa ima, ja treba da kuvam ručak i na seriju da gledam. Ja ću kuvam. To su pile. Ima, ima jedno. Ah, pa je li dobro će me? Pošto je ova. Ne znate možda koje marke su bile kola? Punto.